ljubomoran na sve, ali ja pazim, Anđelo je rekao nema da mi napadne da. Ja sam rekla, piješ alkohol, ja sam ti tu, ali ne znam mnogo da se ne znam, kao što sam to jutro kad sam videla samo legla da spavam. Ima security. Ako ja ne mogu da te da ja razumem da si okej, šta treba ja da gubim honorare? Gubim honorare za te osobe, znaš, nije zaslužuju. Za gluposti. За те особи, които не заслужват. А мене боли просто я приказвам и njemu ili drugim ljudima reći da mi je sviđa Teodoro. Kao što kada žena zausta, ja ne gledam, ja poštujem. A kao slobožan ja imam pravo. Nemam pravo. Najjače, pre tog ulaska. Jel ti ovo bračno svira, bre, ovde klavijaturu?